Hvala što ste me sačekali ovde u fabrici. Mnogo mi je lakše danas da dođem nego da sam došao pre 10 ili 15 dana. Mnogo mi je drago da fabrika radi, da imate posao. I fabrika će izaći iz svih teškoća, to je očigledno. Čim je proizvodnja povećana i došla skoro do maksimuma, znači da će fabrika se izvući. I vi ste znak da i onaj deo koji nije privatizovan, koji nije imao stranu investiciju, da isto tako može da radi. I vi ste dobar primjer za mnoge druge fabrike, pa i za moj Fiat, da ono što je ostalo, isto tako treba podići da zaposli radnik i da stvara proizvod, iako nije otišlo sve zajedno, kao što su recimo gume otišle od vas. Dakle, vi imate proizvod, imate brend, da vam se nabavi sirovina, da imate dobre uslove za rad, da zarađujete za sebe i svoje porodice i ja se uopšte ne sekiram za budućnost vašeg Tigra. Ja to iskreno mislim, ja mislim da kakve god krize da budu, da ćete vi da opstanete i da ćete vi da nastavite da budete brend. Sad pitam direktora, što pravite onaj kaiščić na opancima kad ga mi seljaci isečemo, čim ga vidimo? Kaže, neće da kupe ako nema kaiščić, znaju da je to Tigrom. Tigrom kupe pa iseku kaiščić. A velika tehnologija to jeste i mupe sve. Dakle, mnogo vam hvala, ja umirao sam, često dolazim, često ću da dolazim i ovo je veliko ohrabrenje kad dođem u fabriku koja radi. Idem i u one koje nažalost ne rade, da vidimo da li može, kako može, šta može, a i one koje rade da vidimo da li može bolje, da li može plata da bude veći, da li može da se od te zarade ponovo kao nekad školuju deca, prave kuće, automobili, da se bolje žive. Dakle, sve vam najlepše želim, mislim da vidite i sami sa koliko volje i želje vlada Srbije i svi mi ulazimo u jedan veoma težak period u kome će mnogi ljudi biti nezadovoljni. Ali bolje je da godinu ili dve budemo nezadovoljni, pa da posle budemo zadovoljni, nego da još godinu ili dve budemo zadovoljni, pa da se više nikad ne uspravimo. Ovo je politika na dugi rok. Ako narod ne bude zadovoljan ovom našom politikom, promenit će nas. Ali ja vam sada kažem, ovo je moralo ranije da se desi. Ovo je moralo pre mnogo godina da se desi, da počne da se otreznimo i da počne država da zapošljava ljude, a ne da im nabavlja veoma skupe kredite kojima će da ih isplaćuje da bi ostala na vlasti. Meni do vlasti nije stalo, Aleksandru Vučiću do vlasti nije stalo, mi smo živjeli dok nismo bili na vlasti, ali bismo želeli da vi živite bolje i da podnesemo sve ono što vlast treba da podnese. Vlast ne mora da bude samo popularna, može da bude malo i nepopularna. Samo da shvatite da ovo što se danas radi, radi se za decu. Da žive u jednoj normalnoj stavi. Ako smo mi propustili vreme da deca žive u normalnoj, stabilnoj, sređenoj zemlji. A vidite kakve sve iskušenje imamo i politička i ekonomska i svake druge vrste. Zato vam hvala što imate istrpljenje i volje. Ministar danas ide u fabriku gde se štrajkuje i vlada neće da beži od toga da razgovara sa svima. Nije svima ni dobro, ni lepo, ni ugodno. Nemaju svi plate, nemaju svi mirno novaca da mirno čekaju zimu. Ali zato tu postoji vlast da pomogne da rešava probleme. I ovo će vlast da rešava probleme. A vi, vama čestan što radite i vaše rukovodstvo što vam je obezbedilo da radite. Džabe su dobri radnici ako rukovodstvo ne misli da radi. Ako misli samo na sebe, ako misli na neki kratkoročni profit. Zato vam hvala, pa ću da dođem ponovno. Hvala.